danas igramo Minecraft na Mineplexu kao što je. I danas ćemo igrati Survival Games napokon na 1.8. Piše nešto se sad se logujemo i tako ti to. Vukao se brzo puni sa 19.24. Koja je dosta. Ajde uzmit ću Brawlera. Kada mogu konju dosta. Ali ne može. Krećemo za 5, 4, 3, 2, 1. Krećemo. Napad, ljudi moji. Da li je ovo moguće? Moment malo lagano, tako uvek. 4, 3, 1. Krećemo. Boj. Krenite u noći svi. Idemo. Ajmo. Sad je naš mač neki. Ne. Da, je pravo realno. Odmah me ubiše na početku, materim. Na početku, bre. Ja znam da mi vidjet ćete. 3, 1. Botih ima najviše tijena. Ovo svi ženski skin. Dobro, moj ženski. A nije takav. Opa, dijamanski mač. Lajno dijamanski. Barbarin. Opa, cupa, nakalupa. Krećemo. Sada. Svi. Idemo. Ovu mapu nikad nisam igrao. Ovo neke nove mape izašle. Ili samo je onda nisam igrao. Pa se zaboravio. Nove mape, opa, đuča. Ovo odmah premješta. Se premesti, opa, jednog dobro. Kako dobro gledam kartu. Šta se ovdje sli? Opa, 2 kovčega. Opa. Sekira mi ne treba. Neka ime ta sekira. Koliko me hoće sad končega. Ima ih 5 milijon. Milijonih. Vidi. Mrzim ga to. Na svakom pogledu. Fuck. Ajmo bre. Razbij bre sve. A oni bre ne znam da se bore bre. Mislim ima sreće sad. Fuck. Da sam pao umbi. Su neke veće kao ovo. Ne. Nema šanse. Nema da umreš. Puštaj se. Idem se gore. Ne. Enog tamo jedan. Opa, oni se fajtaju. Eno ga još jedan.
streljem više. Sad sam se dobro zajebao. Ja ću ovdje sad ovako da se čekam. Dobre. Da se obučem. Aj, obišem. Obišem. A tako mi je dobro išlo. Koliko mi je dobro išlo. Igrat ćemo još jednu igru u Bravo Messi, možda 2 puta. I to je to. Ajde Messi. Ajde. Mrzi to, mrzi to. Ajde. Dobro. Jump. A šta kažete na Vapera? Jump mi je najbolji kit. Kit. Malo mi je smiješno bilo. Uzmi tog kita. Izvinite. Parkour. Espresso parkour. Jo, kako mrzim. Zato što mi je na nju uvijek najviše nema šta da se priča. Samo da će mi raditi ekstra. Koji ću igrati igra moju video skin. Moju najomljene igra. Super Slash Mobs. Da čekam. Ne za 3 minuta. Koji sad da uve. Da. Neću da. Stop, jedna me slida. Zabavam se malo sad tu. Bla. Idemo. Ko je tamo ta? Ko je ta tamo žrtva? A, ja sam žrtva. Ja majka. Užbe. Kad se bare mama. Gađaš bre, vašim nogom. Au, koliko pomašuješ ti.
Curce nam splaš, curce. Curce. Pa, to nisi predvidio. Ne srš. Te dva. Moram da beto na te doko. Jo. Sad ću da mu dođem. Sad će da budeš mi... A, fuck. No. Da su brva jaja. Razna jaja tamo. Evo još. Još jaja. Ova jaja nisu zdrava. Evo. Jo, da je moje prošlo. Majko mu. Gdje mu pođe. Ubij ga, treba da ga ubiješ. Kako bre, ja to već snimam. To ne smita. Ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidite se. Ćao!